Zbog izveštavanja o katastrofalnim uslovima u Kliničkom centru Vojvodina na početku epidemije virusa korona, Ana Lalić je završila u pritvoru i protiv nje je pokrenuta krivična prijava. Ovo je bio jedan od prvih primera koji je ukazao na to da država prikriva realno stanje u zdravstvenim ustanovama. Iskoristili smo priliku da novinarku Anu Lalić pitamo da li je tačna tvrdnja da se pravi podaci kriju od građana i da je zdravstveni sistem u mnogo gorem stanju od onog kako ga zvaničnici predstavljaju. Ja sam još prvog dana nakon što su me pustili iz pritvora govorila da uopšte nema potrebe da ja, Ana Lalić ili vi ili bilo ko od novinara vas ubeđuje i ubeđuje naše građane kakvi je zdravstveni sistem u Srbiji. Dovoljno je, a svi mi smo nažalost sigurno proteklih 30 godina bili u nekoj bolnici, u nekom domu zdravlja, neka ili mi ili neki naši najbliži, tako da mi jako dobro znamo kakav je naš zdravstveni sistem, koliko je urušen već decenijski, ne samo za vreme pandemije. Također znamo koliko na medicinskog radnika odlazi masovno godinama u inostranstvo tražeći bolje uslove za rad, odnosno odlazeći za boljim uslovima za rad. Tako da je to jedna činjenica koja nije uopšte nova i nije bila vest u novinarskom smislu, ali očigledno je tada zasmetala. Ja verujem od prvog dana istovremeno kada je vlada Srbije odlučila da ustupi u borbu protiv epidemije koronavirusa, oni su otvorili još dva fronta. Jedan je front protiv slobode govora, a treći front je, oni po meni, najstrašniji je front protiv istine. I mi se stalno utrkujemo u tome, oni pokušavaju da demantuju novinare, da novinari pokušavaju da ljude obaveste kakve su realne cifre. U krajnjem slučaju najbolji dokaz za to su upravo kolege iz Birna koje su sasvim jednim prostom računicom, zahvaljujući podacima koji su dostupni svima nama, uporedili tabele na koje se poziva krizni štab i uporedili tabelu batuta i odjednom smo imali nekih 300 ljudi mrtvih viška, što je sramno, što je nedopustivo i što je flagrantan dokaz. Uopšte ne ulazimo u motive, da li se to namerno krilo ili se to nekako slučajno izgubimo 300 ljudi preminulih. Opet kažem, ja sam u Tutin otišla i prebrojala umrlice svakog dana i meni više nije trebalo dokaza ako vi imate da dnevno prosek u opštini koja ima 30.000 stanovnika umre jedna i po do dve osobe, vi tog dana imate od 12 do 15 sahrana, samo na par grobalja. Mislim, o čemu pričamo, zašto bi meni trebao Kon ili Vučić da mi kaže da ljudi umiru ili ne umiru, to su evidentne i proverljive stvari. Tako da, nažalost, ja sam stvarno mislila da će nakon tog Birnovog podatka i nakon toga što su čak neki pojedini članovi kriznog štaba negde priznali da očigledno postoji nekog razmimoilaženje u zvaničnim ciframa i onima što je realnost, da će neko malo spustiti loptu i reći, ljudi, izgleda imamo problem, izgleda se ne slaže, ajde probamo drugačije, ajde da... Ne, opet je naravno to da novinari lažu, da smo mi svi strani plaćenici, da je nama u interesu da Srbija umire i da ne znam šta. Tako da ja sam apsolutno uverena da je, nažalost, u Srbiji se sve krije, kao što se prikrivaju afere, kao što se prikriva Jovanjica, kao što se prikriva Krušik, tako se, nažalost, prikrivaju, što je sramno, i broj preminulih građana zemlje koja vladaš. Grupa od oko 2.500 lekara okupljenih u neformalnoj grupi Ujedinjeni protiv COVID-a u otvorenom pismu upućenom vladi Srbije i ostalim nadležnim institucijama oštro se ogradila od Republičkog kriznog štaba za borbu protiv COVID-19 i zatražila njegovu smenu, navodeći da se Srbija našla u javno-zdravstvenoj katastrofi. Lekari koji su svojim potpisima stali iza otvorenog pisma zahtevaju da se formira novi krizni štab, da se istraže navodi o zataškavanju podataka, kao i da se stane na put zastrašivanju i politizaciji, koji narušavaju lično dostojanstvo zdravstvenih radnika. Kao lekari koji su položili zakletvu u kojoj između ostalog piše "Održavaću svim silama čast i plemenite tradicije lekarskog zvanja", potpisnici proglasa smatraju da im je moralna i profesionalna obaveza da ukažu na ozbiljnost situacije u kojoj se nalaze. Naša ljudska i profesionalna reakcija na stvarnost sa kojim se medicinski radnici svakodnevno susreću u svom radu dovela je do ove inicijative, navela je ova grupa lekara.